Pozdrav svima ljudi, ja sam Jakinja, gledate Minecraft, naše stručno preživljavanje. Ovako, sad možete nešto da vidite, ovdje sam već ulazio i imamo ovo ovdje, da vam kažem nešto za me. Znači, Janko Njegovan je napravio, to nisam još uvijek napravio, ali ću napraviti, GTA San Andreas u Minecraftu. Vidite kako, ne imam nikakvih modova, možda i bude ako nešto bude poboljšavalo kvalitet. Čekamo da nam se svijet opet učita, pošto dugo nisam ulazio u ovaj svijet od prošle epizode. Sjetite se, u prošle epizode da smo postavili ovaj ovdje blok, da znamo da je to naša kuća. I da smo natrpali ovaj čest svi kakvim glupostima. I sada se bacamo na next. Uzimamo ovaj drugi stone pickaxe. I bacamo se na nešto nevjerovatno treba ovo ću ostaviti. To je rušenje svih ovih kuća jednu za drugom. Krenut ćemo za početak od ove ovdje. Nekako mi izgleda najbolje. Prvo ćemo da je pelu proverimo da vidimo što imamo. Sve radi ovog ovdje jednom. Sve radi ova dva, izvinjavam se. Koje ćemo naravno mi da pokupimo. I da je srušimo do temelja. Hoćemo da srušimo ovo od unutra, onda ćemo to iz polja. Logično. Zato vreme ću jedan kažem kako će da izgleda taj GTA San Andreas u Minecraftu. Znači, znate kako GTA ima sve žive misije? Ja vam prije svake epizode pripremim tačno priču, misije, kada treba da se uradi u tej misiji. A onda u epizodi igram logično tu neku misiju, hoćeš li, ne može se nam skočiti, nisam znao. Sada, umjesto da ja pripremim se iz početka, jer sam ja mislio da pripremim kao neke puteve, ne puteve nego misiju, i sad ja ne mogu sve odjednom da pripremim jer će to trebati mnogo vremena. A ne mogu ja svaki dan da ti imam toliko vremena pre snimanja. Tako da, ja to pripremim nekoliko dana prije snimanja i onda samo to logično snimim. Treba će mi da odem do kreveta, trči Janko, trči. Bravo, super. Sada, kako ću ja da napravim pištolje i tako to da se sigurno pitate. Sada, pištolje će u stvari da budu bowovi. Luk i strijela. Zato što je to najbolje. Nema što drugo da bude pištolj. Šta još u Minecraftu udara na daljinu? Neko bow. Znate li vi nešto? Ja nemam palje veze. Ima tu još mnogo stvari. I neće baš da bude kao prava priča GTA San Andreasa, jer ne može da bude. Ali bit će od prilike. Ja ćemo naravno i Big Smoke-ovu kuću, i Sweet-ovu kuću, i naravno CJ-ovu kuću. Da vi se kažem. Inače ja gledam San Andreas na YouTube-u. I sada sam i ovo mislio kao da napravim, tako da mi je drago što sam došao u priliku. U mojoj nekoj proceni, vidite mene što lupetam glupost. To bi trebalo da bude gotovo između kraja. Hajde da znam, ako radim svaki dan po jedno sat i po, to bi onda trebalo da bude gotovo otprilike između kraja maja i početkom juna. Ili jula. Ne znam li ja više. Čekajte. Da, kraja maja i početkom juna. To bi trebalo da budu kao neki termini. A sada zavisi da ću imati svaki dan vremena da radim, na tome sat i po vremena sad. Zakazat ću vam posle, da sada sam napravio samo CJ-ovu kuću, jer je to možda i najvažniji deo GTA, ako mene pitate, u Los Santosu naravno. Ćemo da se pravim, posle ću morati da napravim i one garaže. Ali, potom. Kad ću vam možda čak i pokažem tu CJ-ovu kuću, to sam već rekao. Treba sad idem da ispečam ovo, ne znam da li ovaj Blast Furnace više ono peče samo hranu ili samo
alate, to se ne sjećam, ali ćemo sada da saznamo svi zajedno. Peče samo alate. A onaj drugi furnace peče samo hranu. Čekajte, to ćemo sada da nađemo. Ja iskreno mi se ne čeka 8 sati. Crafting table, crafting table, crafting table. Ne treba mi ovaj Jack of Lantern. Iako je to jedina stvar u Minecraftu koja ima prva 2 slova mog imena, ali nema veze, ne treba mi. Ne treba mi običan furnace, nego kako se zove taj drugi furnace. Nemam blage veze, to ćemo da napravimo nekad kasnije. Čekajte. Ne. Ništa. Uzet ćemo jedan običan furnace. Uzet ćemo jedan, da. To ni ne možemo 2. Ništa. Znači što je strava isto, što će dobiti od onog ogromnog krova, vidite koliko drveta, već 23 imam, nisam ni pola ispako. Sad ću da stavim ovo lepo raw mutton da se peče. Je postao chicken mutton ili vam ga u prevodu kuvana ovčetina, tako nešto. Meni će ovo stekira uskoro puknuti. Pošto ja nisam očekivao da će mi trebati. Nisam uopšte planirao ovu kuću, nego sam ovu prvu kao mislio, ajde bit će zanimljivo valjda, dok vam pričamo GTA. I to je sve što ću napraviti u Minecraftu. Znači kao što znamo u GTA, mislim, ne kao što znam, GTA San Andreas, sad je iskreno priča kad kažem GTA. Sad, ako se neko pitate što nisam, na primjer, napravio GTA 5 ili GTA 4 u nekom slučaju, zato što GTA San Andreas je igrica iz 1992. godine i danas je još uvijek popularna. Gledam mnoge youtubere koji to snimaju, neću sad ih nabrijem. Ali hoću da kažem samo da mnogi youtuberi su ili snimali to, pa završili svoj serijal, ili još uvijek snimaju, ili najavljivuju snimanje. Mnogi gaming youtuberi, odmah ću reći. Tako da kažem da GTA je još uvijek popularan, dok GTA 5, mislim i to se mnogo igra, nemam ja nešto protiv GTA 5, ali nekako GTA San Andreas ima taj svoj šar, kako da kažem. Koje ja glupostim upatam, ali da, to je u stvari, sve stvari koje ja pritam su od se pre ispeče 8 ovih. Jedim, mogu ova 3 kompirići da ispečem. Ispeći ću. I hoću da napravim još ovo hleba, znači to ću sada da napravim. Znači to, stavit ću ovu ribu da se peče. Jer mi iskreno treba hrane, iskreno da budem, treba mi hrane. I kada se ona bude ispekla, stavit ću ove krompiriće. Znam da se kaže krompir ili ti ga krumpir na hrvatskom, ali ja ih zovem krompiriće. To je krompirići. Tako da, uzet ću doslovno svu hranu koju imam jer mi treba. Imam 2 flinta, imam više flinta nego čarkola. I ovdje već jedan blast furnace. Ja sam blast furnace nakupio koliko hoćete. I ovog drveta spruce. Ajde, dobro. Spruce drvo je lepo, ako mene pitate. Ovo je po potrebi. Po potrebi ću ovako stvari da jedem. Znači, prvo cooked meat. Onda, šta je to, ribu. Onda, ove bre, krompiriće, kako god. I onda na kraju, ako baš ne budem više imao hrane, onda ću da jedem hlebinić. A mi ću dobiti hrane zbog... Ovo ne mogu. Majka mi, ovo ne mogu. Ja ću ovdje morati da stavim, mislim. Ja da skačem svaki put. Jednom ću garantovano pasti. A da, znači, sam novi stom Sekirost, to će treba novo da napravim. Nema veze, šta vi mislite, da će ovo Sekiro izdržati samo? Pa naravno, logično da neće ni pola. E sad, na primjer, znači ono kako se to zove? Znači ono, japansko oružje, kako se zove, koji izgleda kao mač, ali ima dugačku glavu. Sad da znam. Znaš šta, mislim, ja ovo moram da promenim. Ovo je najružnija
tekstura koju sam u životu vidio, napravit ću ovdje crafting table. Da mi ovako treba. Znači, mislim, u stvari, kako da vam to objasnim? Znači, mislim, nije Sarabija, nije bitno. Znači, dugačak mač, samo što se ovako koristi. Tu ću da promenim za mač. Znači, za neku teksturu koja će to tako da mijenjam, tako da bi to trebalo da bude genijalno. Nova sekira, to je nova sekira. Ovaj crafting table, to će biti prenosni crafting table, znači idemo u avanture s njim. Tako da crafting table, od sad imaš novo mesto u mom inventoriju, a to je ovdje. To mu je novo mesto od sada pa na zauvek. Dobro, ne baš pa na zauvek. Ali, dobro, bit će mu to novo mesto, tako da samo da znate. Sad ću da završim rušenje ovih ovdje krova, ove kuće i to je to za danas. Ovdje imam koliko već snimam. Snimam. 11 minuta. Dobro, to će biti otprilike za danas. Samo da završim ovaj krov, skidanje i ove dole sve drvene stvari, pa ćemo onda u sljedeći epizodi da spavimo kamernim. Možemo i cijelu kuću. A možemo. Niko se neće ljutiti ako epizoda bude 20 minuta. Imam ja vremena, imate vi vremena. Nemam vremena, to jest imam vremena. Ljudi moji, ova sekira, vidite li vi na koliko je ona nisko? Majke. Ne verujem. Nema veze, nećemo nju više da trošimo po prioritetu. Znači, srušit ćemo ovo ovdje, to moramo nekako da srušimo. I da, prenosni crafting table će mi trebati. Hvala, prenosni crafting table. Dođi mi tu prenosni crafting table. Hoću da napravim nešto. Imam ja kamena, nemam ni jednog kamena, čekaj. Uzet ću ovo i ovako ću spaliti cijelu kuću do temelja. Da se neću da je spalim jer ima kamena. Mogu što ne spalim. Ali dobro, ajde, nemam irona. A mogu stvarno da spalim. Dobro, neću da spalim. Ja je moje spaljivanje više. Iako zna crafting table te treba da bude. Znači, moramo ovu ovdje kuću da srušimo do temelja. Kao što ćemo i svako drugo da srušimo do temelja. I dobro, ajde. Znači, svako ovako. Vadimo krov, vadimo pod, vadimo naravno vrata. Logično, ko zna koliko ćemo imati vrata do kraja ovog serijala. I pada noć. Kućica moja mala, slatka, lepa, ukusna. Koje ja gluposti mogu da izlupu. Betam za 1 minut. Kašto mi ne daš da spavam. Čekaj, pa još jedan kukurnitan. Zašto mi ne daš da spavam? Gde je sunce? Sunce je veoma nisko. Ja volim ići ranije na spavanje. Ne volim, ali u Minecraftu volim. Jer u Minecraftu se stvari uču da vište noći. Onda je loše kada moraš da ostaneš noću bude. Dobro jutro, Kolumbo. Neću pobeći davde. Bam, beđem nazad ka mojoj male kućici. I rušim. Šta je ovo? Šta ti prodaješ, seljaku moj? Ti si nezaposlena. Ti si majke mi mila nezaposlena. Evo ti šaka kad si nezaposlen. Nezaposlenaci koriste selo, a nemaju ništa da rade u njemu. Kakav neprofesionalizam. Koje ja gluposti da nas lupatam. Znači, završamo ovu kuću, spaljamo je do temelja. Spalili smo već prije do temelja. Vidite, ovaj mosti cobblestone, to će biti baš lepo da se kombira u nekim kućama. Ja volim mosti cobblestone, nisam vidio da ga rekao mnogo koristi. Ali, ajde. Ovo ja nisam majke mi mila vidio. I ovo okno.
Tako je se inače prevodi na srpski. I morat ću da slučim staklo na plesu. A će mi staklo. Staklo nije potrebno. Evo ga još jedno okno. Kad odete i prevedete Minecraft na srpski, sad ću vam pokažem kako. Idete ovdje na Options, idete na Launchers, idete samo srpski. Sada piše okno. Kako tamo je sve lepo. Ne kasni, sve je kako treba, 15,5 minuta već snimamo. Jer ja volim dugačke epizode. Dugačke epizode su najbolje. Iako ću samo uploadovati cijel dan zbog ovog kvaliteta, ali dobro, ajde. Neće baš cijel dan, ali će jedno... Znači, sada kada ja ovo snimam, sad ću vam kažem. 11:15. A vi ovo gledate danas oko 6-7 popodne. Ne znam, samo nekoliko sati pre ovoga, znači to su novo, snimam ide na neki mali edition s koji možda neću da radim. I odmah putuje na upload. Evo ga. Uzet ćemo ovu ružu da poklonimo ženi. Budućoj, koju nikad nećemo imati, ali dobro. Kako sam sladak, Steve. A sada da odemo GTA u Minecraftu. Da vidite kako to lepo izgleda. Bam. Sada sam napravio samo jednu stvar, a to je imate znam pravo da pokažete. CJ, ovako djalo. Ili ti ga CJ, lik s kojim vi igrate u GTA San Andreasu. Ovdje je njegova kuća. Znači, ovo je... Htio da vam objasnim sve. Ovo je soba da bi CJ po nekoj mojoj logici treba da bude sa svojom... Zabagamo Minecraft, kao što možete. Znači, ova prva soba, sa 2 kreveta, to je soba da bi CJ treba da bude sa svojom devojkom, pošto znate da on ima 7-8 devojke u cijelom serijalu, tako nešto. Ova vrata me zezaju doslovno. Sada hodnik, ovdje imamo lepo da gledamo napolje. Ovamo, to vam je, da vidite da nađem, ovo je CJ-ova spavaća soba. Ovdje se CJ oblači, znači, na primjer, ako hoće ovo, evo, ja bih tu iskreno bacio Emerald odijelo, ali to ne postoji čovjek u Minecraftu, a nema nikakvo još zeleno odijelo, ali tu ću da ubacim, da vam pokažem. Se kaže kož. Tu ću da ubacim kožno dio obojeno u zeleno, to ću poslije da ubacim pa ću vam pokazati. Znači, sada u svakoj epizodi preživljavanja ću vam pokazivati ovaj do kraju svijet. Ovdje imamo CJ-u trpezariju, da može lako da sedi. Dobar dan svijet, da li želite nešto da povedete, popijete. Za ovo mi je trebalo 20 minuta. Ovo je CJ-u PC. Ovdje može da vrši nuždu. Ovdje je CJ pere svoju kosu i sebe. A ovdje pere svoje ruke dok je dolazi, ću da vam pokažem šta. Rupetina da veća ne može biti od rupetine. Ću da probijemo dole. Ajde da vam pokažem. Ko vas baš zanima, ne može ništa, morat ćemo uzeti. Ko vas baš zanima šta je skroz dole, sad ću da vam pokažem. Ovdje sam imao problem s mobovima. Još li brao sve. Dole je voda. Majke mi je lantern. Čekaj, ne, pao mi je lantern. Dođi kod mene lanterniće moj. Ga pokupio. Čekaj, ne mogu dobro to da vidim. Nije bitno, pokupit ćemo ga ponovo u povratku. Ajde, izleti tako, inače sam ja u kreativu, ako niste primetili, ja si jest. Kako se pije?
Leave, ali se sigurno ne piše. Lo se također ne piše. Ne. Ko se piše lantern? Sad njega naći, to će da potraje. To je kad ne paziš kao ja. To je u decorations. Garantovane decorations. Evo ga. Lav. Je majke. Imela kad sam kucao lav. Koliko ima blokova, vjerojatno bio negdje dole. Nećemo da više ništa, treba će mi ovaj stone. Da lepo sve to mi vratimo na naše zadnje puteve, kao što je to CJ ostavio sa svojom pokojnom majkom. Po priči, ko zna priču, zna o čemu pričam. Ko zna priču, zna o čemu pričam. Ja više nisam normalna. Vratimo se. Ovdje uzmemo ovo, lantern. Treba opet naći.